E pa, dobar dan svim gledalcima. Šokirana sam. Djevojka koja ima humor, se ne smije, zajebava se. Druži se sa svima. Ima humor, ja kad god pogledam dole, ona uslučajan pogled gleda levo, grize usta, izađem napolje, ona je stalno ista. Ja ne znam kad je da spoložem. Evo sad čekam da završe, ne bih se ti za mene, ja ću progovoriti, a ti si začepila, ja si završila prva. Dobar dan svim gledalcima, evo ovako. Važi. Što se tiče ove etikete... Hvala, Milice. Evo da Mića završi, mogu ja Mić? Uvijek raspoložen, uvijek pobudiš svojim pesmama. Pa Sandru, Sandru... Vruda! Ne znam ti kako izgovara. Sandro, nazivate da je negativna djevojka druži sa svima. Ja nisam rekla da je negativna. Ja kažem kao što je navedeno u pismu... A ovdje ko je njega ovdje u topu neko mrači? Je li ona mrači tebe? Ne. Ne mrači ona mene, ona mrači samu sebe. Mene ne može niko da mrači kad sam ja u svom svetu, čoveče. Jesi ti umra? Da. I svetra neba. Ko tebe mrači u bazenu? Ti provodiš vreme sa rešenjama. Evo ja svoji malo slikam. Pa znaš si, ja ću pravi. Kako da, ja učinu pričam po 2 sata, majke mi svaku jutru. Sanda, ja se družimo svaku jutru. Ne može njoj da bude dobro kada mesecima sluša tuđe priče. Nema kome da se poželi sve Marku Đedoviću o svojim problemima. Stalno gleda u neki pogled tu. Ona se druži sa Anđom, sa Matijom, sa Milom, sa Matorom. Ona se druži, ali je većinom ovi, ja za stolom, evo, izuzev svega za stolom što vidim je da je žena utučena i ostalo. Ti kad vas dozvala ti za mene poznao lično, ti mene nasmiješ i kapiraš ti. Naravno, ko se ne bi smeo budali? Pa meni je drago, što mene ne izglasate sad za ovu etiketu? Da sam mračno negativna. Ti vedriš stvarno pozitivno. Veći bi ja kurce, Mićo, dosta. Ti radiš loše stvari, radiš. Ali nemaš u sebi mrak jer kapiraš neku stvar. Znaš, ljudi koji se nasilu vesele, ja znam kad ko se nasilu smije. Dobro, onda ja se izvinjavam, nisam lepo protumačila. I okej, onda Kariću nisi ni ti osoba koja si trebao to mračno zbog svih ovih budalo. Sad je budalo, pa budalo se smije ovako. Dobro, hajde. Po meni je tako, meni tako izgleda, ne znam šta bih trebalo da kažem. Zadnji put kad sam ja nju videla da peva i da igra, to je bilo ono za Uskrs, tu kad je pevala, igrala, sada za svadbi nije bila dobro, na žurkama. Bila je bolesna na svadbi. Pa ne znam, onda ja gledam pogrešne stvari, izvini onda. To je njeno viđenje, čao. Evo, izuzev slavlja i svega za stolom, ja mislim. I to je to. Kao i mi ostali, hvala mu. Je li to to? Izvini, Anđela. E, važi. E, još jednom dobar dan svim gledalcima. Ovako, što se tiče ove etikete, ja mislim da svi mi imamo generalno promjenjiva raspoloženja. Prva, ja imam momente i kad sam negativna i kad sam pozitivna i sve to normalno, živim ovdje u kući. Nekad nam se ide kući, nekad imamo svoje neke probleme koje u ljubavnim odnosima naravno da ima najviše problema zbog kojih često nije raspoložen. Nekoga neki drugi, možda i prijateljski odnosi guše, tako da svi smo mi u nekom trenutku bili pozitivni i negativni, ali što se tiče imali takvo raspoloženje, ali što se tiče toga ko je trajno, da kažem, evo ovih 9 mjeseci po meni, možda ja griješim, ali ja ću reći svoje mišljenje, naravno da je to gruja, zato što mislim da od samog početka, čudio bi se da te nisam navela, ok, znam, ne mogu da navedem Dalilu zato što i Cara, zato što su oni dvoje. Prve dvije osobe na koje sam pomislila je bila ona scena jutros koju smo Miće i ja prisustvovali, tu smo vidjeli, ali opet ne mogu da navedem zato što su njih dvoje nekoliko pored tih stvari koje stalno, na primjer oni su 6 bili na garnituri, zagrljeni ljubav života, u 9 lomili i strčavali kroz ovo staklo. Opet nekako u svemu tome oni se i nasmiju i budu, njima se raspoloženja konstantno mijenjuju. Zaista, Dalila je neko koji pored najvećih problema koje je napravio opet se smijala, Car isto tako, tako da ne mogu da im stavim ovu etiketu. Jer smatram da je Car neko koji u najvećim svađama, baš sam ga i navela kad je bilo najduhovitije, on dođe i provali nešto gdje svi se smijemo. S druge strane, Dalila kad je najveće gluposti pravila, opet se smijala, bila je pozitivna, tako da mi nisu mi trajno negativni, zaista nisu. A jesu da ima više negativnih osobina nego pozitivnih, tačnije stanja, to je istina. Ali mi nisu trajno. Ne, nisu mi trajno. Pored svega što su uradili, mi nisu trajno. Tako je. Trajno ti su kući. Razumeš? Naravno, da. Dobro, ali evo sad što se mene tiče. Sandra Čaprić je bila negativna osoba koja mi je... Da, osoba koja mi je broj 1, to je stvarno gruja. Vjerojatno zato što je nekako... Ja ću smijem non-stop da me ne bi gledoci izglasio. Ne zato, nego ti si mi neko koji je generalno tmuran od prvog dana kod muši. Ne pokazuješ nikakve reakcije. Nikad si srećan, nikad si tužan. Zverka je izmračio, na primjer. Isključivo kad si tužan, tad znamo jer ne pričaš
tačni sa kim u kući, osamiš se i s te strane, to je zbog, isključivo zbog odnosa sa mimom, okej, možda tu postoji neke druge stvari koje mi ne znamo, ti ih ne pokazuješ zbog porodice, zbog djece, zbog žene. Naravno je. Naravno. Tako da si mi ti trajno onako nekako, da kažem, negativan, tužan. Prosto mi tako djeluješ i ti to znaš na početka. Bolje me obeleži, sam umro i rešio. Okej, dobro, nisi još, ali ajde. Druga osoba, moram da navedem osobu koja je meni jako draga, ne vidim je sad za stolom, ali rekla sam prije da ću da je navedem, vjerojatno je u fušioni, tako je Milica. Milica je stvarno neko ko meni od početka ne mijenja svoju facijalnu ekspresiju ni za stolom, ni sa strane. Ja s njom provedem često i vrijeme i pijemo kafu i družimo se, ali generalno mi ima tu neku... I ona i sama to za sebe kaže. Ovako je mahala kad je bilo ovaj početak. Mislim, nekako mi ima tu, iako ima samo 18 godina, ne zračim i tom nekom pozitivnom energijom u smislu, možda ni ja ne zračim, ali ona baš za toliko malo godina mi nema to nešto da je češće nasmijana nego što je namrštena. Zaista, čak i kada je u najboljim odnosima bila sa Mensurom, često smo komentarisali to kako Milica nema te neke, ne zna da iskaže tu sreću. Vjerojatno, naravno da ona osjeća da je sreća, ali nekako mi to ne iskazuje toliko. U odnosu, na primjer, na Mensura koji je dosta više to pokazivao, koliko god su se svađali i radili ne znam nikakve stvari. A treća osoba, evo opet ni nju ne vidim ispred, je upravo to Irma, mislim da ste već naveli da nema potrebe da je pridajem, da je više navodim, znamo svi da Irma opet neko ko, i kad priča sa ljudima i kad je sa strane, zaista zašto je tako negativna, ne znam. Anđelka, ali eto, mnogo sam se nasekirala. Važi. Eto, hvala. Ale. Ale, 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 u globelja se ne riju. U globelja se ne mogu. Naravno, vas da bilo i ostalo. Ovo je pozdrav za sve moje prijatelje, porodicu i tako burazira. Može pozdrav za Smederovi, Smederevci i Smederevke. Ja sad ti govorim sad, pozdrav mi Šaka. Da, pozdrav mog brata Ša, nadam se da si dobro, da si spalio buksnu. Pa ovako, na broj jedan bi stavio Stefana Karića. Ja njega dobro razumijem i kapiram i poznajem taj tip osoba. Sve ovo što mu se dešava, da mu izlazi to po licu, to je na ustama te groznice, bol u nozi, bolest, sve to. To je sve zato što ovdje ne može nikom da jebe mater kao što bi stvarno jebao. 100 puta ga vidim kad krene pa broj do 1000, ne do 10. Na igri istine u petak isto kad je pukao, kad je zamano rukom, mislim da bi to nekom pukla vilica, ali ne. Tako da mislim da sad kad njegov nagon bes i to pokušava kroz taj trening, kroz sve to, inače mnogo poseban momak, ali sve to kulje u njemu, kulja, mislim da je ono u crvenom. Ne znam da se slažeš sa mnom, ali mislim da je tako. Ne bi više o Stefanu. Na drugu poziciju bi stavio Dalilu i Cara. Svi znamo taj njihov toksični odnos i sve to što se dešava. Što je Viktorija rekla, jutro su lomili ta stakla, posle leže u krevetu i jedu čokoladu. Car jeste pozitivna osoba i u datom trenutku on baci foru, kao što ja bacim, zavisi od situacije, od svega, sve to. I 100 puta smo pričali, ja i on, i ja i Dalila isto pojedinačno, koliko su to drugačije osobe kad su same. Ali u ovom odnosu, u ovom prostoru ovdje, iako nemaju lepo mišljenje jednom u drugom u nekim trenucima, posle imaju, sve su to te neke promjene raspoloženja, to matretiranje, cimanje, to što se jedu međusobno pa se posle mire, po meni to nema nikakvu budućnost. Mislim kad za 48 sati napolju da ovdje su postali navike. Car je naveo da voli da legne u taj krevet, da voli da zagrli isto ona njega, ali sva ta dešavanja gdje ona u petak kad je bežala, pa posle ok, pa posle sede tamo, ljube se, meni to je nemoguće. Znači to ne razumijem. Samo stvar navike i car je super ego što ne može da dozvoli sebi da neko ispred njegovog očiju bude s nekim drugim. Znači to, napolju, bit će ono daleko od očiju, daleko od srca, po meni 100%. Njih bih stavio zajedno na drugo mjesto. Mogu još da navodim primjera, ali mislim da je ovo sasvim dovoljno. Naveo bi Gruju, bi samo provukao, jer vidimo Gruja, kako god se sunčao, u jednom periodu je bio okej. On se vuče kao crkotina kroz ovu kuću. Hvala, Grujo. Da se vučeš kao crkotina, majke mi mislim. Gruja je ovako pozitivna. Evo. Ako je crkotina gotovi? Ti si ta vrsta crkotine. To je ta fela crkotine. Ja, vidimo, baš. Prošli put je dobio holter, znači to je baš ušlo u ne daj Bože.
Znači, to, mislim da gruja možda bude skroz drugačiji kao što je bio, ali ova veza ga je sahranila i svi ti pritisci od spolja i porodice i deca, sve su to nakupilo, naravno. Ali tako da mislim bolje. Da nema šta, to je mnogo loše, ali eto. I naveo bi... Na Ćošaš, dečko, vidi, da, ovde na ivici prazno. Sedi, druže. I naveo bi... Otkud ja vidim deo se. Se smete, brate. Uvalili ste se tu, niste nikad ni sedeli tu. Pustite, ne, dečko. Neće mi ide levo. Šta ti je? Znam, pre, ali sedi na ivici lik. Pa, on treba da kaže, a ne ti da kažeš od onda. Ja te... Neću da sedi ona tamo na polu. On je najradije da nađe da ga nema. Pa imaju mesto ovde, bre, vidi koliko. Pa ja kad je moglo da ga nema da ode odavde, ja nisam dao, znaš, tako da nisam ja dao. Dobro, bre, ludaci. Tako da zajebite me tih priča. I navio bi Viktoriju na trećem mestu. Viktorija je neka osoba koju ja poznajem, koja je mnogo napolju vesela, duhovita, uvek baca fore, ne gasi se 24 sata dnevno i sve to ostalo pozitivno radi. Gde je se ovde upropastila u ovom odnosu, gde pada u te neke depresije, gde beži, gde ne razmišlja, gde je baš briga, gde je u toj depresiji ta akcioznost što spava do pet popodne, što ustane isto kao tapacirani leš je bela, uče se da spremi da jede, zadnjih dana ne može ni da jede, stane da jede i kaže meni uzmi pojedi ti, ja ne mogu. Mislim da se upropastila u ovoj vezi, da je se prvi put desilo se zaljubila, jer to je osoba koja se ne zaljubljuje. Prvi put je ušlo nešto što ne osjeća, što prvi put osjeća i tako da mislim da je to totalno poremetilo i da ne može da se izvede iz tog vira. Smatram da će napolje se veoma brzo oporavi, ali ovde sve to boli i što se iskreno zaljubilo Marka, da je Marko starta rekao da ga ta veza ne interesuje, niti bilo kakve veze, da hoće da se ludira, glupira i sve ostalo. Tako da to je to toliko od mene. Idemo dalje. Izvoli, Dene. Ko je to za malu krsnu? To je kao zapadnica. Poznam za Beton ligu. Dobar dan svim gledocima, dobar dan dragi zadrugari. Nimalo naivna etiketa što je rekao već Mateja.